Dobrodošli na 4. dan treninga 3. nedelje. Sačuvali smo one bučice od utorka. Ako ne nabite neke manje, možete iskoristiti neke 2 flaše vode polunapunjene od 2 litre. Ja sam za danas uzela dumbbell bučice od 5 kg. Ja ću danas raditi malo aktivnije, malo više kardio nego što smo radili utorak sa coletom. Spremni smo. Sistem rada danas je 30 sekundi pauze, 30 sekundi rada, 15 sekundi pauze. Ništa, to je to. Puštam štopericu, zagrejani smo, razgibani smo, sve full. Spremni? Ajmo. Puštam štopericu, može bude ovde da mi ne smeta. Imamo za 2, 1, radimo čučanj, gore, ajmo. Kao jumping jack, samo što ispucamo bučice gore. Ne idemo u duboki čučanj, samo gore. Ajmo, 10. 5 sekundi. 2, 1. Pauza. Dobar. Druga vežba koju radimo danas je čučanj, paralelno s podom i radimo zasuk, radimo malo više bočno. Spremni smo za 2, 1, ajmo. Čučanj, zasuk. Pauza. Sljedeća. Na prava leđa. Malo širi raskročni stav. Obe bučice unutra. Gore. Sredina. Odgurujemo se spoljnim delom noge. Razmišljajte o tome. Ajmo. Sredina. Levo. Sredina. Dobar. Odmorimo. Radit ćemo čučanj. Sad smo radili široko. Sad radimo punch na jednu i drugu stranu. Čučanj. Dobar, idemo ponovo. Push jack. Znači kao jumping jack, noge rade. Ispucamo tegiće gore. Za 3, 2, 1. Ajmo. Dobar. Radimo set za ruke. Kao prvu vežbu radimo triceps. Pošto su mi ove lake, radit ću obe ruke istovremeno. Može. Znači spojim ih iza glave. Držimo usko laktove koliko možemo. Iza gore. Dobar. Odmorimo.
Možete pustiti i vaše tigiće dole, ne morate. Sljedeće što radimo. Jedna, pa druga. Može? Ajmo. Bez cimanja, znači da ne radimo ovo. Ajmo, još 5 sekundi. Dobar. I jedna od varijacije koja je Cole radio, ne znam da se sećate utorak. Znači ja sam radila biceps ovaj, a on je Meša i radio različit. Sad ćemo radimo čekiće. Znači da ide ovo direktno na rame. Ajmo. 3 sekunde. Radimo. Pauza. Ponovo idemo. Push check za 8, 7. Znači, bitno mi je eksplozivno. Koristimo cijelo telo. Smo spremni? Ajmo. Dobar. Sljedeće što radimo, provlačenje. Stavit ću ovako u X, čisto da ima malo veću kilažu. Znači ovom rukom u plenku suprotno provlačimo na ovu stranu. Pa vratim. Stegnemo trbušnjake, pokušamo da ne ljuljamo previše kukove. Dobar. Idemo bočni. Tu mi je strunjača. Znači držimo bučicu u ruci. Pokušavamo da dohvatimo iza lakta i ispucamo skroz gore. Znači tu smo i gore. Iza. Dobar. Druga. Ajmo.
pauza. Dobar je, kraj za danas. Nije loš trening, odmorim minut, uradimo još 2 serije ovih 10 minuta i to je to, vidimo se sutra. Sutra petak, pa onda poslednja nedelja kreće. Ćao!